izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i MSAT 17. Četvrti po redu vazduhoplovni samit Jugoistočne Evrope održat će se 22. i 23. aprila u Beogradu. Ovogodišnja konferencija u organizaciji Tango Six Eventsa bit će do sada najveće izdanje regionalnog okupljanja civilne i vojne vazduhoplovne industrije sa interesantnim programom predavanja i prezentacija. Koji su trenutno najveći izazovi za avioindustriju, šta je u fokusu samita, koliko kompanija će se predstaviti i šta ćemo čuti kada su trendovi u ovoj oblasti u pitanju, reći će nam naš gost, urednik portala Tango Six i organizator vazduhoplovnog samita Jugoistočne Evrope, Petar Vojinović. Dobro jutro i hvala što ste naš gost ovog jutra. Rekli smo da je reč o najvećem regionalnom samitu vojne i civilne avijacije, je li tako? Koliko će se kompanija predstaviti? Koga ćemo sve imati prilike da vidimo? Dakle, u Beogradu, 22. i 23. to je panel tip događaja. Dakle, imat ćemo predavanja, prezentacije i izložbeni deo, dakle, u formi štandova. Očekujemo preko 170 kompanije iz 30 nešto zemalja sveta, zato što smo, eto, još od 2016. kada smo kao specijalizovan medij koji se bavi vazduhoplovnom industrijom došli do ideje, dakle, da sve te priče koje pričamo, pa eto, i kroz, ne znam, pojavljivanje u medijima, gde uvek imamo, naravno, ograničeno vreme za ovu vrstu sadržaja, pa čak i kada mi pričamo, znači, ono što je najbitnije je umrežavanje. Uželjeli smo se, naravno, i tog networkinga uživo, jer smo imali pauzu tokom korone, dakle, onda smo morali da radimo SEAS u studiju. Ove godine takođe se neke stvari poklapaju sa jako interesantnim dešavanjima koje imaju veze i sa našom zemljom, tako da smo i tu došli do nekih aktuelnosti, kao što je, na primer, priča oko pre svega besposadnih letelica, popularnih dronova, gde ćemo imati seriju prezentacije i panela vezano za, i to je sada malo usko stručnije, dakle, ne na tom nekom fenomenološkom, medijskom, interesantnom delu, jer mi gledamo da to bude pre svega, dakle, skup stručnjaka u industriji, gde konkretno kada su dronovi u pitanju imamo izazove upotrebe njih u civilnom, odnosno i komercijalnom vazdušnom prostoru. To će biti raspravljeno takođe vojna primjena dronova, gde naša, gde kompanije koje su bazirane u Srbiji rade opet disproporcionalno za veličinu naše zemlje jako interesantne stvari. Dakle, tu imamo najviše aktivnosti kada su kada je projektovanje, pa i proizvodnja čak i vojnih besposadnih sistema u pitanju. Imaćemo i takve panele i prezentacije i gledat ćemo, dakle, da približimo sa delegatima što kasnije kroz emitovanje tog sadržaja, dakle, sve neke trendove u toj oblasti. Pored dronova imaćemo nekoliko ekskluziva, dakle, imamo jednu od, ja mislim, najvećih vesti kada je u pitanju nabavka nekog novog, neke nove stvari, i dalje ne smemo to da otkrivamo, koja će biti otkrivena na početku, na otvaranju konferencije, jer u civilnoj avijaciji nismo imali do sada toliko vesti kao što imamo u vojnom vazduhoplovstvu, dakle, kroz naše ministarstvo odbrane i druge aktivnosti. To će biti interesantno. Onda ćemo imati premijeru prvog lokalno razvijenog, potpuno u Srbiji, turbomlaznog motora. Dakle, što je opet interesantno, što uvek gledamo da naglasimo, da opet za zemlju naše veličine, u proporciji naših i ekonomije, zaista impresivan poduhvat. To su mali turbomlazni motori koji se mogu koristiti baš za dronove u vojnim primjerama, stareće rakete i druge stvari. Onda ćemo takođe imati i seriju, da sada ne nabrojam, gostovanja jako velikih firmi kao što su svetskih i europskih, kao što su Airbus, Boeing i mnogi drugi. Ja bih vas sada pitao, na konto te premijere, da li su u pitanju leteći taksi najavljeni sa Expo 2020. Baš je tu taj panel od jednog od najaktivnijih inostranih
novinara koji se bave ovom tematikom, dakle vazduhoplovnom industrijom, jer je to sada takođe ušlo u fokus najavom predsednika države. Dakle, mi smo odmah sutradan napravili jednu malo, eto, ozbiljniju, mislim, mi imamo taj malo dosadniji, duži sadržaj, dakle, za konzumaciju, ali naša publika to zaista prati. Dakle, gde smo analizirali malo detaljnije šta su ti leteći taksi, dakle, da to naravno nije... Sve vas to zanima. Avio, taksi, prevoz, dakle da nećeš moći, ne znam, da naučiš taksi, da nema nikakve veze s tim, da još nismo došli do zaista praktične forme tog hardvera, da je on leteći auto, ima i taj termin, dakle da je u jednom trenutku letelica, a onda se kao pretvara u auto, dakle već je nešto skroz treće, odnosno, najjednostavnije rečeno, inovativniji pristup projektovanju helikoptera, dakle manje letelice koje imaju malo više tih rotora, skroz su električne i to onda bi trebalo u nekoj budućnosti da spusti cenu sata letanja, odnosno njihove upotrebe, što onda može da se skalira na upotrebu za masovni urbani prevoz i oni će biti malo kapaciteta, više možda ekskluzivniji, više možda za neku primjenu, za neke... ređe frekvencije transporta i onda je zapravo, eto da zaključim, taj neki futurizam tog fenomena super povezan sa celom tom manifestacijom koja je Expo, koja, vidjet ćemo da li je ovaj naš u onom kontekstu letećih tanjira i ostalih stvari, što je zapravo poenta te manifestacije, dakle, da gleda u budućnosti. To je posebno pojasnili, da. Jeste, hvala. I sad kad ovako pričate, toliko je zanimljivo da zaključujem da ovaj summit nije samo za profesionalce, već tako je, dakle, na našem sajtu seas.rs možete vidjeti način kako možete prisustvovati samitu. Naravno da je najlošija, najbezveznija stvar da bilo koju aktivnost držite na nekom nivou elitizma. Mi se trudimo da u svojoj i na našem sajtu, odnosno u našim kanalima, uvek to gledamo da spustimo malo i da objašnjavamo neke stvari. Uvek morate da napravite taj balans između te profesionalne, takozvane B2B publike i zaista smo otvoreni za, što bi rekli, građanstvo i sve entuzijaste, jer je zapravo sve ove aktivnosti, sve ovo što slušate i u medijima, od ovih najfantastičnijih nabavki za Ministarstvo odbrane do civilne avijacije, sve to počinje entuzijazmom. Dakle, i to je... Čak i u našoj zemlji je to praktičan dokaz, jer je cela ta priča oko vazduhoplovne industrije u Srbiji bila u potpunom raspadu jedno skoro 30 godina zbog ratova, zbog svega, ali baš zbog entuzijazma se održava. Da, što ste to sada rekli, koliko je kupovina tih borbenih aviona važna za našu zemlju? U pitanju je Rafal, ili tako? Tako je, to je sada aktuelna priča. Dakle, nešto što je, kada se izgovori, ekstremno skupo. Dakle, procene su da će koštati jedna ta eskadrila najverovatnije na oko 3 milijarde evra. Ono što, kako se to objašnjava, dakle, zašto se, ne znam, kupuje sad nešto tako skupo, a nemate, ne znam, sad milijardu stvari možete da navedete u civilnim i vojnim stvarima, to je zato što višenamjenski borbeni avioni nisu kupovani skoro, eto, 30 i više godina. Današnja moderna oružane snage bilo koje zemlje bez višenamjenskih borbenih aviona nisu konkurentne na modernom bojištu. Dakle, sve ove priče, to je opet jako interesantno medijski, ali u toj, da kažemo, vojnoj struci, dronovi ili nešto, to ne može da nikakvu neku prevagu donese bilo gde. I dalje su brzi vojni avioni sa određenim sposobnostima. Moguće, dakle, da za dva puta brže od zvuka pređete preko 500 km i stresete oružje koje je jako velike preciznosti bilo gde poželite. Nešto što to da nemate, dakle, vaše oružane snage nisu toliko sposobne. Mi to, dakle, prvo objašnjenje zbog čega nismo kupovali ništa nekoliko decenija, odnosno unapređivali smo jako stare avione, ove MiG-29 koje smo nabavili pre, to je 87. i onda kasnije ih nadograđivali. Oni su super modernizovani, ali, dakle, evo, to su baš ovi avioni za nas, ali njihova struktura, odnosno njihov, da se tako jednostavno izrazim, hardver, neće moći da preživi, recimo, do kraja 30. godina, to je do kraja 20. godina. I taman je pre 4 godine krenuli su ovi pregovori baš oko nabavke Rafala, koji je bio inače iz tog strukovnog ugla takođe
izbor broj jedan tih profesionalaca. Tako isto imaju sad, naravno, to je opet u interesu medija da za svaku pojavu malo probaju dublje da zagrebu. Imali sad to veze, ne znam, sa politikom, ne znam, idete u Francusku, pa ajde, kao sad ćemo da vam kupimo, ne znam, toliko. To u ovom slučaju možda neki drugi projekti, možda neke druge projekte možete da podesite po političkom nekom oportunizmu, ali ova nabavka se planira već mnogo, mnogo ranije nego što je bio ovaj kratak fenomen posete predsjednika. Dakle, oni pregovaraju godinama, nije samo avion u tih 3 milijarde, dakle, sam taj hardware, jedan avion možda košta 100-150 miliona evra, onda ga oni nadogledaju njegovu cenu do nekih 200-tinak, dakle, vojna industrija i vazduhoplovna vojna industrija ima neverovatne marže, zato što su to zaista mašine koje su, da sada ne objašnjavam koliko su tehnološki napredne. Tu je takođe i paket naoružanja, što je isto jako bitno. Dakle, to je jedna, ne znam, trećina ili četvrtina cele vrednosti, pa su tu možda verovatno i simulatori, kao što je Hrvatska takođe naručila polovne letelice istog ovog tipa od francuskog ratnog vazduhoplovstva. Oni su uzeli i simulator tog aviona, tako da je eto to neko ovako ukratko objašnjenje tog zbog čega je to sve toliko skupo. To kupujete, naravno, da se jednostavno izrazim, na rate, nikada ne ide iz vojnog budžeta, već iz nacionalnog. I kao, na primjer, Hrvatska koja je tu kupovinu podelila na 200-300 miliona evra godišnje. Verovatno se pričalo i načinu finansiranja sada u Francuskoj, pošto postoje razne mogućnosti, tako da to je otprilike priča oko te. I još jednom za kraj, samo da ponovimo, gde i kada se održava samit? Dakle, samit se održava sljedećeg ponedjeljka i utorka, dakle 22. i 23. aprila u hotelu Crown Plaza. Na našem sajtu sa easa.rs možete vidjeti više informacije. Gospodine Vojnoviću, mnogo vam hvala. Hvala i puno.